Evo, dobro dan, dragi slušalci. Doduše, nije mi jasno da li će ovo o čemu sada pričamo da ide ujutru, podne ili uveče, pa za svaki slučaj dobro jutro i dobar dan i dobro veče. Danas slavimo 20 godina Studio B, 20 divnih godina, 20 godina divne radiostanice. Studio B je polako ali sigurno prerastao u legendu. Ja lično želeo bih da Studio B i dalje ostane živa legenda, a ne legenda o kojoj će se samo pričati. I ovo je jedan od razloga koji nas je naterao da se prisetimo nekih prvih dana i prvih godina ove divne radio stanice. Studio B, ja sad verovatno ima puno slušalaca Studio B koji se seća njegovih prvih sekundi. On je krenuo tamo još negde dane 69. godine, ali se nije zvao Studio B, nego se zvao Radio Avala, koje je pokrenula grupa entuzijasta od kojih su mnogi i dan danas ostali u kasnijem Studio B. Radio Avala bio je eksperimentalni program koji je išao tako, ja sad ne znam red veličina, da li nekoliko dana ili nekoliko nedelja. Moj prvi susret sa Radio Avalom bio je uz pomoć jednog tranzistora na Zemunskom keju tokom jedne noćne šetnje sa mojim gimnazijskim društvom. Svi smo oslušnuli, načuljili uši i videli da je to nešto novo i nešto neobično. To smo onda krstili Beogradskom piratskom radiostanicom, koja nije mnogo dugo živela. Očigledno u pitanju su bili i tehnički i financijski i uslovi zvani ljudski faktor. No, upravo to rođenje Radio Avale nateralo je naše kolege iz Radio Beograda da gotovo preko noći osnuje jedan drugi beogradski radio program 202 koji je krenuo te 69. godine. Nažalost, Studio B, odnosno Radio Avala je tada zamukla da bi godinu dana kasnije, a to je bio sam početak, onaj april ili dan 1970. godine, ponovo osvanuo ovoga puta kao Studio B. Studio B je krenuo na velika vrata sa vrlo malo ljudi. I obično se pokazuje da je takav način rada najbolji. Kada mala porodica pravi jedan radio program, onda svi to rade sa ljubavlju i do kraja. Prva ekipa Studija B, sad možda nije moja dužnost da se ja na to podsjećam, ne zato što nemam pravo na to, nego što ću se možda ogrešiti o neke ljude i zaboraviti da ispomenem. No, u prvoj ekipi Studija B svakako su bili recimo jedan divan ton majstor Aca Radovićić, čovek koji je osmislio tehnologiju, tehnološki aspekt rada Studija B, Borjan Kostić, čovek koji je muzički uobličavao taj program od početka, to je Sloba Konjović, voditelji koje smo svi odmah zapazili i koji su se pročuli ovim našim krugovima, bili su Ljerka Drženović, Ivan Bekjarev, Dragan Jelić, Peca Petrović i tako dalje. Svi ti ljudi su za vrlo kratko vreme, za svega nekoliko meseci, postali moje male lične legende i želeo sam da vidim ko su ti ljudi koji su se iz nebuha, iz nekog kosmosa odjednom pojavili u tako neobičnim okolnostima. Neobične okolnosti su da se početkom 70. godina u jednoj ovakoj našoj sredini koja je navikla na nekakav radiocentralizam pojavi radiostanica koja gaji sasvim nekakav drugačiji stil i nekakav drugačiji pristup slušaocima. To želja mi se uskoro ostvarila. Naime, u jesen 1970. godine Studio B raspisao konkurs za prijem novih glasova i na tu audiciju javio sam se naravno i ja. Pošto su uslovi za, odnosno kako izgledala ta audicija, možda bi bilo interesantno reći. Audicija kao i audicija. Svaka radiostanica kada prima nove voditelje, nove spikere i tako dalje, organizuje nekakav čitački i nekakav improvizatorski deo audicije. U tom čitačkom delu prijemnog ispita dobijate zadatak da pročitate nekoliko vesti sa prve strane politike, na primjer. Pa zatim dobijete zadatak da pročitate nekoliko reklama, pa zatim jedan malo onako sofisticiraniji tekst da se vidi kakva je ta vaša interpretacija, kako i s kakvom logikom doživljavate tekst koji treba da saopštite slušalcima. Improvizatorski deo je sastavljen od razgovora sa dežurnim voditeljem, jer na takvim audicijama dežura i neko ko ima zadatak da porazgovara sa vama i tako dalje. Kada se sve to sabere, oduzme, podeli, pomnoži i izvadi kvadratni koren iz toga, dobija se nekakav broj bodova koji onda daje top listu potencijalnih kandidata za voditelje Studija B. Ja sam prošao tu audiciju, ali ona je dosta neodređeno završila. Znam da je na toj audiciji na kojoj sam ja bio, bila primljena Dina Čolić. Žena sa vrlo rasnim spikerskim glasom i tako dalje, koju i dan danas slušate, ali na prvom programu Radio Beograda i povremeno, nažalost samo povremeno na našim TV programima.
Što se mene tiče, nije bilo nikakvog rezultata. Ja sam posle te audicije u par navrata sreo Dragana Jelića i Pecu Petrovića. To je bila baš zima 70. godine, negde u oči nove godine. Gurali su Peci na auto koje je uvek imao problema sa paljenjem kad je hladno vreme. I rekli su mi, ha, evo ga Zoran Modli, ono nije bilo loše, nego nama treba nekakav profil voditelja koji bi bio onako kao oni zapadnjački disk džokej. Da li možeš tako nešto da doneseš pa da time mi otvorimo put za tebe u Studio B? Ja kažem, kako da ne, ja radim u zemljskoj diskoteci Sinagoga, pa ako se slažete, ja bi snimio jedan svoj večernji program iz disko kluba. Odlično. Uradi to, kad to možeš da doneseš? Pa evo, ako disko klub radi subotom i nedeljom, danas je četvrtak, to ću preko sutra snimiti, donosim u ponedeljak. Jel može? Može, kažu oni, i nastave da guraju peci na kola. U subotu u Sinagogi ja organizujem snimanje, ubodem neki magnetofon koji sam tamo imao, i otprilike smislim jedno pola sata ovako aktivnog i atraktivnog disc-jockeyskog programa. Tu traku premotam, pažljivo spakujem i u ponedeljak donesem u Studio B. Oni čuju i u sredu sam već bio tamo. Kažu, evo, možeš od sutra da počneš da radiš. Ja sam od sutra počeo da radim, svega nekoliko dana kasnije podneli smo im pod nos i ugovor o, odnosno rešenje o zasnivanju stalnog radnog odnosa, tako da je na taj način, na samom početku 71. godine, počela i moja karijera voditelja u Studiju B. Koje si ti emisije, Zorane, vodio u Studiju B? Koji su bili ti prvi programi koje si ti radio? Tu nije bilo nekih određenih emisija. Bilo je valjda jedno 3-4 emisije koje su imale svoje imena, recimo Pop Non Stop, pa je onda bila tu Fontana Želja, najpopularnija emisija Studija B, koja mislim i prokrčila popularnost ove radiostanice u najširim narodnim i folklornim masama. Onda je tu bio Diskomer koji je tada polako kretao. Sve ostalo je uglavnom bilo intonirano kao nekakvi autorski voditeljski blokovi. Svaki voditelj je pričao o onome što njega interesuje uz muziku koju su Sloba Konjić i Borjan Kostić filovali sa traka u fonoteci Studija B. Tako da i moje vatreno krštenje na Studiju B je bilo upravo vođenje takvih nekakvih blokova gde je bilo i reklama i vesti i kontakte sa slušalcima, telefonskih razgovora i tako dalje. E onda je, pošto su videli da je tu došao neki momak koji ovako to radi svim svojim žarom i grize i sve snage, rekli su da bi bilo dobro da vodi nešto što bi imalo neku još ličniju intonaciju i što bi ga još više angažovalo na programu Studija B, tako da je onda moj sledeći angažman bio vođenje ovih Fontana Želja, ne svakodnevno, ali recimo svaki drugi dan, a mnogo voditelja nije bilo, pa je bilo ovako posla u Fontani za sve. Fontana Želja se pokazalo kao stravično dobra emisija da se neki voditelj pročuje. Jer svi, pišući Fontani Želja, obično su se obraćali svom omiljenom voditelju, pa su pisali Draga Ljerka, Dragi Zorane, mislim time na pokojne Zorana Milosavljevića, koji je bio jedna od velikih zvezda Studija B toga vremena, a paralelno bio i prvak Jugoslovenskog dramskog pozorišta, ili Dragi Zorane broj 2, a taj sam bio ja, i tako dalje, i tako dalje. Da li je ta fontana izgledala kao današnja fontana? Je li to isto bilo da su tražili želje ili je to bilo nekih drugih pitanja? U toj fontani bilo je mnogo više privatizacije nego u današnjoj fontani. Mene je obradovalo kada se pre nekoliko godina Fontana Želja vratila u nekakav oblik koji liči na onu pređašnju fontanu. Jer sećate se sigurno da je negde krajem 70. godina Fontana Želja zamrla kao takva. Jedno vreme čak nije ni bilo. Pa je onda to bila neka fontana na nekoj distanci, sve nešto u rukavicama. Bilo što meni dosta bilo čudno i dosta mi je smetalo. Ali šta da radimo, programska politika i radio zavise od mnogih stvari, dnevnih stvari u životu i od dnevne politike. Pa kada se vidio da ne treba mnogo profinjavati tu fontanu, nego je ostaviti da ona funkcioniše spontano, verovatno se onda odlučilo da se vrati u svoj stari oblik. Onda su slušalci pisali dopisnici i pismo kojima su se ispovedali i pričali o nekakvim i svojim ljubavima i nekakvim svojim idealima i idolima u životu. Mi kao voditelji smo vrlo često to do daske privatizovali, što možda nije bilo svima tada po volji, ali je kontakt postojao, što je za mene najvažnije od svega. Kako izgledao Pop Non Stop?
popnom... I diskomer, malo nam o tome priči, diskomer, sećaš moja se? Moja emisija snova bila je diskomer, ali najprej se vratim u Pop Non Stop. Pop Non Stop je išao obavezno svake večeri od 8 sati uveče. Sloba Konjović je tu odabirao one stvari, dnevne hitove, jel, koji su zbog iz bilo kog razloga bili zanimljivi za naš program, a bilo je tu i raznih svetskih premijera koje su u popnom stopu uz nekakve informacije preuzete iz nekih stranih rock i pop listova, pritom bile saopštavane. Popnom stop je bilo ovako jedna standardna večernja emisija, prijatna za slušanje i bez mnogo ačenja i bečenja i cečenja. Diskomer je mene uvek fascinirao, jer diskomer je bio najpribližniji onome što sam ja kao mladi tinejdžer slušao na Radio Luksemburgu, koji je tada bio prozor u svet pop i rock muzike. Znači, diskomer koji imao nekakvu top listu i koji je imao zadatak da predstavi nekakve najpopularnije hitove, mogao je da se pretvori u emisiju koja ima nekakvu svoju tenziju, gde ta intriga raste od početka prema kraju emisije, približavajući se od 20. recimo ka prvom mestu top liste, gde je bilo mesta i prostora za razne džinglove, za animaciju u smislu promene nekakve disc-jockeyske tenzije, dinamike i tako dalje i tako dalje. I meni je bio san da vodim taj diskomer. Međutim, banku je držao Sloba Konjović i tu je bio teren gde nije bilo baš tako lako dopreti. Pa sam se nekako onda izborio da mi uvedemo mini diskomer, koji sam naravno predlagao da vodim ja. Mini diskomer bi bio nekakav digest velikog diskomera, išao bi nekim neutralnim danom, išao je tada sredom i tu bi se prepričalo ono što se u nedelju prepodne događalo na velikom diskomeru, spuštanje tako odlomaka stvari sa ove top liste studija B. E, tu sam onda konačno ovako bio zadovoljan. No, sad što radimo, Sloba je polako prelazio u neke muzičke svetove koji su tražili malo više njegovog angažovanja, a on kao čovjek poznato je analitičkog duha, bacio se na analizu raznih albuma i produkcije koja nije baš dnevna i svakodnevna, pa je to iz parade albuma preraslo u one čuvene vibracije. E, pošto sad više nimao fizičkih resursa i za pripremu i vođenje diskomera, onda sam ga ja nasledio u diskomeru. Diskomer je bio emisija koju sam vodio. Dragan Jelić i ja smo onda bacili se u razmišljanje šta bi moglo da se uvede, a da bude animirajuće za neka subotnja prepodneva, pa smo smislili emisiju koju smo nazvali Od doručka do ručka. Ona, kao i diskomer, i dan danas postoji. Onda je tu bilo kada Marko je krenuo... Marko Janković onda još nije bio u studiju B. On je ne, Marko Janković je bio, on je dosta brzo došao u studiju B, ali nije se navršio ni moji godinu dana postojanja u studiju B kad je došao Marko i nekoliko mjeseci najpre proveo kao muzički saradnik. Vjerovatno je to nekakva procedura kroz koju treba da prođu svi oni koji imaju aspiracije da vode muzičke i uopšte tako neke kontakt emisije tog tipa. Posle toga Marko je polako uletao u neke programske blokove, jel, da bi se i šefovi navikli na to da imaju u svojim redovima još jednog potencijalnog voditelja. I onda kada je došlo, šta ga znam, recimo jednom prilikom sam se ja nešto razboleo tog nedeljnog prepodneva, on nije bilo voditelja za diskomer, Marko se to zatekao, Marko je utrčao pred mikrofon, odvodio je taj diskomer i onda smo se povremeno smenjevali. Kad je ovdje na godišnji ono, Marko vodi diskomer, kad sam ja tu vodim ja. Marko je uletao i u druge termine i u druge emisije, polako je posle preuzeo od doručka do ručka, što je bilo sasvim normalno, jer on je volao telefonske kontakte sa slušalcima, pa je onda ta emisija dobila nekakvu novu dimenziju i... Kada sam ja otišao iz studija B, onda, a trebalo jednom i otići iz studija B, Marko je onda preuzeo i mini diskomere i velike diskomere i doručke i ručkove i tako dalje. U ostalo misliš šta da ja prepričam Marku karijeru, slušalci mnogo bolje znaju šta se u životu tog mog, meni veoma dragog druga događalo, kasnije događa i dan danas. Da, pričat će on sam verovatno, ako nije ljut na mene. Nego priča nam sad malo... A vi se svađate? Ne, nismo se svađali, nego zbog onog sukoba. Oko smena, oko onoga što sam ja njega zamenjivala i to, znaš. Pa ne znam da li će pristati, možda neće pristati da razgovara ma, s radio. To je samo smenski obračun kod OK da, brane. Da. Dobro, još bih voljela da mi pričaš o
Da li se sećaš da li je bio neki ovako jači što su program ili neki veći lapsus ili neka greška ili da se dešavala neka frka, da je bilo neko vanredno stanje zbog nekih stvari koje su se dešavale u Beogradu i tako. Ti si uglavnom bio za ove zabavne programe, ili tako? Da li, kako si pratio ove informativne i to? Kako je oko toga išlo? Da li se oko pratio sam ih jednim uhom, jer što se informativnog programa ticalo, uglavnom se to sve tu orbitiralo oko Telexa, Studija B. Teleprintera iz kog su izlazile Tanjugove vesti. Da, onda jedna, priči, da, jesi se setio? Nije bitno, normalno, tako. Ali pričaj mi o ovom tvom prenosu Mango Jerry, mislim da to je interesantno. Oni su i bili tada popularni, jel? Je li to bio neki prvi neki prenos gde studio bi izašao napolje pa je prenosio? Jeste. E, o to mi priči. Ti pridvim da li je traka iscurila? Ja mislim da ni nešto kaplje tamo. Ide. E, odlično. Studio B je želeo uvek da se, pošto je u njemu radila ekipa ambicioznih ljudi, da se uključuje u raznorazne poduhvate koji bi mnogi nazvali velikim zalogajem. To su bili izlasci na teren, što se kaže ovako radijski. To su bili nekakvi veliki i za tadašnji Studio B nepojmljivi prenosi. Jedan od takvih poduhvata bio je i direktan prenos koncerta grupe Mango Jerry. Većina slušalaca danas vjerojatno ne zna šta je to Mango Jerry, da li se to maže na hleb ili se to koristi umjesto Vegete. Međutim, Mango Jerry je bila početkom 70. godina veoma popularna, u jednom trenutku čak i najpopularnija britanska pop grupa, hajde da to nazovemo nekim zašećerenim popom. Imali su hitove kao što je bilo ono In the Summertime, tačno, pa onda i tako dalje. I ne znam ko je i kako organizovao dolazak te grupe u Jugoslaviju, a jedan od svojih koncerata trebalo da održi u hali sportova u Novom Beogradu. I tu Aca Radojčić, naš vrli i ambiciozni ton majstor, kaže, hajdemo to da prenosimo. Ali kako, Aco? Ma, organizovat ću ja sve to. Imamo sve što nam treba. Imamo 5 mikrofona, izvući ćemo liniju preko PTT-a, ponećemo jedan revoks na lice mesta da bismo taj koncert i snimili za kasnije, a ostalo prepustite meni. Mi smo mu verovali jer on je bio jedan vrlo maštovit i vrlo spretan stručnjak od zanata. Tako da smo tog dana popodne stigli u halu sporta u Novi Beograd, Aca je razmestio mikrofone, sve smo probali, fantastično je funkcionisalo. Moj zadatak je bio da vodim taj koncert pred masom u hali, a istovremeno da taj koncert prenosim i za slušalce Studio D, da komentarišem ono što oni nisu u mogućnosti da vide. Sve smo instalirali, sve je funkcionisalo, linije smo probali i onda je publika počela da dolazi u salu, napunila je salu, to je bila atmosfera vrela do usijanja, zamisli da ti recimo danas dođe grupa Queen. Ja. I onda je došla grupa Mango Jerry na binu. Prvo što su primetili su višak od 5 mikrofona. Uz oni 5 koji su njima bili potrebni za koncert, u svaki je bio selotejpom prisvećen još jedan mikrofon. Zašto to, kako to? Mi smo pokušavali da zabašurimo stvar, kao eto, za svaku sigurnost, safety reasons i tako dalje. Međutim, kažu, ne, ovo nešto nije u redu. Gledali su dokle vode žice, vodile su tamo negde preko bine, pa su se spuštale do nekog stola za kojim je sedeo neki čika u naočarima, Aca, koji je tu nešto imao neku svoju miksetu, svoje slušalice i nekakav radio prijemnik za vezu sa eterom. I onda su ukapirali ljudi da je u pitanju prenos koncerta za koji niko nije tražio od njih dozvolu. Tu su gunđali, pravili su nekakve sitne skandalčiće i tako nervozni započeli koncert. Mi smo započeli sa našim prenosom, publika je polako počela da se zagreva sve više i više i posle pola sata koncerta grupi Mango Jerry nekako pukne film. Da li je tome bio razlog neka pivska flaša koja je doletela na pozornicu, da li u tome što su pored lidera grupe i ostali ukapirali da se taj koncert prenosi, da li zato što ništa nije funkcionisalo u organizaciji, da li zato što sa organizatorom nisu dogovorili one čisto finansijske stvarčice, uglavnom oni tu počnu da prave nekakve male psine,
dok nisu počeli da preturaju klavir koji nije bio njihov, da čupaju mikrofone, da ruše stalke sa mikrofonima, da je publika prvo zgranuto sve to posmatrala, a zatim počela da zviždi, da urla, da baca grudve snega i tako dalje. Bilo je to zimsko vreme. I na kraju koncert ceo propadne. Posle 30 i nešto minuta koncerta on se skandalozno prekine, grupa ode sa pozornice, zatvori se u svlačionicu odbijajući da razgovara sa bilo kim. Do dan danas nije bilo jasno kako smo svi preživjeli taj koncert. Zamisli publiku koja je platila skupe ulaznice da gleda samo pola sata, a zatim da bude naterana da napusti salu, jer je pretilo da se pretvori u opštu tuču ko na nekakvoj fudbalskoj utakmici. Uglavnom... Ti si to sve prenosio. Kako ja sam, su oni bacali instrumente, si sve to govorio u programu. Apsolutno, pa to je bilo veoma interesantno saopštiti slušalcima, razumeš? Svi su bili ljuti na Mango Jerry, razumeš? Nismo pokušali da uđemo u njihovu kožu da vidimo da li smo možda i mi krivci za to. Uglavnom, to je ostalo kao jedan veliki skandal o kome se pričalo posle nekoliko godina. Novine su pisale o tome i tako dalje. Ali do dan danas, veruj mi, i to je zanimljivo, nije ostalo jasno zbog čega su Mango Jerry prekinuli koncert. Oni su ispričali nekoliko raznih priča, sa novinarima nisu te ide komuniciraju i tako je taj koncert ostao jedna velika nepoznanica za mene do današnjeg dana, ali tad je prošlo pa najmanje 19 godina. Da, recimo. Sve to je negdje početkom 70. To ću pronaći u novinama, ali ne znaš li da li možda Aca Lučić ima? Nema. Da li taj snima kad si ti to govorio? To bi, to bi trebalo pitati koga, Acu. Njega, ja? To bi trebalo Misliš pitati Acu. Ja verujem da ima, jer on ovako pažljivo čuva sve ono što je radio i sve ono do čega mu je stalo. Da. Moglo bi da se desi. Dobro, ova traka koju si mi da ono, Šerif Dino sebi, ili to... To su bili neki... Jesu to na postavi za Studio B, oni tu pominju Studio B, to mogu da koristim. Mislim da se i pominje, ne, Šerif Din, čujem po pesmi Do You Love Me, da, recimo, da, da, i, da neku ekskluzivnu izjavu. Johnny White je bio neko poznato, čini mi se, holandsko ime, ne pretjerano poznato kod nas, ali u Holandiji je tad bio na vrhu, pa je tu neki ekskluzivan njegov pozdrav. Ovo su... Searchers. O njima ne treba pričati. Dobro. Njih znaju svi oni koji treba da znaju. Dobro, ovdje vršnjaci imaš... ovog veka. Dr. Downtrip, oni su imali, to je bila grupa od jednog hita. U to vrijeme se to dosta vrtilo na Studio B, pa su zato bili interesantni. Dobro, imaš Isaac Hayes. O, to su samo muzičke numere, tu nema ekskluziviteta. Dobro. Da, tu nema ekskluziviteta. Showdown, znaju to sve. Zna. Dobro, a jesi vodio, jesi još nešto prenosio za Studio B, sem tog koncerta? Bilo još nekih interesantnih muzičkih zbivanja ili bilo čega? Fudbalske utakmice. Ste prenosili? Da, sa Galenikinog stadiona u Zemunu i tako dalje. Uživo sve? Uživo kako isto bilo. Pa to se ja i dan danas pitan kako, jer ja veze blage s fudbalom nikad nisam imao, niti sam hteo da imam, ali... Ali dopalo mi je, šarmirali su me ovde i nagovorili da one da prenosim tamo sa Galenkinog stadiona utakmicu, to smo uradili. Ne sjećaš se koji? Detalja, apsolutno ne, mislim, naročito ne s kim je Galenika igrala i kakav je bio rezultat. Znači, Studio B je prenosio futbolske utakmice, znači kad je počeo, jel da radi, 70-70 Jeste, odmah je utrčavao i gutao velike zaloge. Jesi vodio noćni program? Jesam. Jesu noćni programi bili onda osmišljeni, su imali neke teme ili tako, ili je to bilo čisto vođenje programa? Ovako... Jesi imao neke značajne goste ili ti neko gostova od tadašnjih, recimo, popularnih ličnosti, bilo naših, bilo stranih? Znaš, interesuje me ljudi koji su prolazili kroz Studio B tih godina, od 70-75. Kroz Studio B za ovih 20 godina prošlo je... Ne, kroz 20, prvih 5, samo ono što si ti bio ti. Posle znači, ne znaš ko je poče... Onda je prolazila Branko Modli. Dok nije... Ne, nego ovo dok si ti bio. Da li se sećaš da je neko bio ovako popularan tada? The first 5 years of Studio B. Prvih 5 godina Studio B, naravno, pošto nas interesuje period do 75. godine, jel da? Mm-hmm. I sve radimo prema tom indeksu. Dotle si ti bio, ne? Tako je. Pa, ne možeš posle da mi pričaš. Posle možda mi pričaš kao slušalac. Dakle, isti taj Studio B ugostio je mnogo poznatih ljudi. Sve poznati ljude koji su iz inostranstva dolazili. Ono, jutarnjem programu, noćnom programu, da, ali tako? Da, malo nekoliko reći o tome samo. Dobro, ako je nivo u redu, pomoci, onda mi pričamo. Ok. Studio B najpre delovao ograničeni deo dana. Jel? To je bilo negde od 13 sati popodne pa do nekih 6 sati popodne ili predveće, zavisi od godišnjeg doba.
tih 5 sati programa popunjavano je savjesno, redovno i tako dalje, onda se pokazala potreba da se taj program malo proširi i prvi sljedeći zgodan termin bio jutarnji termin. Zašto? No, to sad ja da objašnjam te programske politike, analize, slušalac i tako dalje, ali zna se, mislim, onaj ko te sluša ujutru, kad ode na posao, radio će mu ostati na tvojoj frekvenciji, kad se popodne radi s posla, kad upali radio, slušat će opet tebe. I tako su Ljube krenuo sa jutarnjim programom koji bi počinjao u 5 ujutru, a trajao do 8. Onda je dolazila prepodnevna pauza do 1 kada se ništa nije događalo i kada se isti ovaj studio koristio za snimanja neka i odjednom ponovo normalno dnevni program. I pošto sam volao tako raznorazne inovacije, onda bi uvijek mene gurnuli, kad god se otvori neki novi programski termin, gurnu mene da ja to promovišem i da prvi počnem da vodim. Tako sam imao čast da prvi počnem da vodim jutarnji program Studija B. Iz tog vremena imamo i neke dokumente, što bi se reklo, i taj korpus delikti ti bi mogla da iskoristiš i emituje slušalcima. Dobro, da li je tada jutarnji program imao neke informacije, da li se bavio, to je bilo samo vođenje programa, da li se onda uključio meteorologe, da li se... Da, pa ti znaš kako da, je to. Da, znači krenulo je tako, sa osnovnim informacijama, vreme, temperatura. Temperatura, vlažnost, pritisak, znaš da. Ono. Ovaj, bile su tu vesti sa Telexa, bilo je tu puno zabavne i narodne muzike i bila je jutarnja fontana želja. U zanu popodnevnu uvedena jutarnja fontana želja. Pa je onda negde od 7.30 do 8 sati uveden blok koji se zvao, a zove se danas, Beogradska razglednica i to je bila radijska premijera danas legendarnog Đoke Vještice. Ne znaš koja je to godina, ne znaš. Pa znam, 1900, kraj 1970. godine. To je već znači 71. pardon, ne 70. Ne kraj, nego početak 71. Izvini, molim te. Početak? Jer, jeste, jer ovo što ćemo sada da čujemo datira od juna 1971. godine. Što se Đoki Vešice tiče, on imao zadatak da komentariše neke nove beogradske vesti, beogradske probleme. Sa problemima su, naravno, slušaoci dobili još jednu kosku kojih je spontano ako natrela da se javljaju u programu, da se javljaju lično Đoki kojih onda uključiva u program i ta beogradska razglednica polako je prerasla u jedno veličanstveno druženje sa slušalcima, isterivanje pravde, komunalne, socijalne i tako dalje. I sami i svi znamo kakav je kasnije dobila imidž ta emisija i sam Đoko Vještica. U jutarnjem programu napravili smo i prvi EPP Radio Boom. To je bila emisija koju smo iskreirali Peca Petrović i ja, zvala se Halo Centroprom. Išla je svakog jutra od 7 do pola 8. To je bila emisija u kojoj je Centroprom kao, što bi se reklo, jedna trgovačka korporacija, jel, ovaj, dominirao zajedno sa svim onim svojim saradnicima čije proizvode prode po svojim samouslugama. Mi smo u toj emisiji napravili jednu ludačku jutarnju zabavu u kojoj smo uveli raznorazne junake, Cemka i Promka, to su bile neke male patuljčice koje su tu i pevale u toj emisiji pesmice po sistemu Halo, halo, Centroprom, supruga mi pravila, ovom ujutru mi ne da vjera, idi kupuj, insistiraj. Da, to ima snimljeno, sigurno. To kako da ne? Onda Peca je bio neki stari čangrizlo zvani Savatije Centropromović koji je obilazio te radnje i davo svoje primedbe ili nekakve svoje lepe utiske i tako smo se ludački zabavljali na zvojica praveći tu emisiju. Ja ne znam tačno koliko dugo ona opstala na radiju, ali dovoljno dugo da je se i danas sećam. Nešto o tom druženju, o tom entuzijazmu koji onda vlada u prvih 5 godina kada su počeli da se prave svi programi Studija B. Ja nikad nisam voleo gužve, nekakve masovne scene, puno stuntmena, puno razraznih statista, ovog onoga, sve to nekako čeka da odi u nekakvu frku koja se jednog trenutka počne ovako malo teže snalaziti. Zato je prednost Studija B bila što je funkcionisao kao jedna mala pa postepeno sve veća porodica. Prednost porodica, naravno ne u sicilijanskom smislu, nego u ovom pozitivnom socijalističkom smislu, na radiju je što svi rade sve, a to znači da kad škripi šarka na vratima studija, direktor odmah dolazi i kaže hajde da je podmažemo, razumeš, kada se pokvari Telex, ti kao
kao voditelj se zabrineš, daj da ga popravimo, nećemo imati vesti u 11, razumeš? Kada ovaj tapison pušta statički elektricitet, onda gledamo kakim sredstvom da ga pospemo, da se to ne događa i tako dalje. Od tih sitnih gluposti pa do programskih stvari o kojima smo svi zajedno razmišljali, svi se zajedno oduševljavali i svi zajedno počinjeli da radimo. Nije bilo važno ko je za mikspultom, ko je za mikrofonom, ko bira muziku, ko cepa vesti sa Telexa, ko kuva kafu, a ko popravlja pokvareni Revox magnetofon. Svi smo radili sve i svako je u tim poslovima pomagao onoliko koliko je mogao, onoliko koliko je znao. Naravno, sve u životu raste i kvasac u Rerni i porodice koja pravi jedan radio program, pa sa rastom takve ekipe polako počinju da se nijansiraju i nekakvi hijerarhijski odnosi u klasičnom smislu reči. I onda postepeno, ali to izgleda neumitno, verovatno je neumitno u svakom medijskom sistemu, dolaziš u situaciju da više ne možeš da svoju ideju onog trenutka kad ti padne na um i realizuješ, nego ti moraš da pišeš nekakav predlog onom iznad sebe, koji će to da prokomentariše sa onima iznad sebe, pa će oni da odluče da li to može ili da ne može, a ti moraš da ideš od čovjeka do čovjeka da ga ubeđuješ da takva ideja može da prođe, i to onda obično dosta komplikuje život, tako da čovjek, da bi se vratio na ono nekadašnje elementarno i pionirski romantično, traži posle nekakve druge izlaze ili nekakve druge načine. Možda je to bio jedan od razloga što je možda takva vrsta ljudi jednim delom međuvremenom odlazila iz studija B. Na sreću, puno takvih dragih ljudi je i ostalo u studiju B. I dobro. Dobro, nećemo patetiku. Daj mi, reci mi kontakt telefon sa slušalcima, kako su oni to prihvatili, kako je rasla ta popularnost, kakva su bila ta javljanja telefonom. To nam je od uvek bilo važno, taj 68444. Tako, njima postoje od početka. Nekad je bio 33515, dok je studio je bio u Borbinoj zgradi. Da, dobro, to je njihovo. Posle kad se preselio 74. ovde, se stabilizuje, ja mislim, na 684444. Dobro, 4, 4, 4. Dobro, to mi sad ne treba. E sad ovako, ako smo to sve završili, nekoliko reči o Zoranu Modliju posle studija B. Znači, hoću za kraj već, šta su naši ljudi uradili kad su otišli iz studija B? Da li su stvarili neke svoje snove, a ti jesi? Samo ovako kratko da mi kažeš, šta si ti posle toga radio i šta radiš danas i kako posmatraš studio B kao slušalac, recimo, šta sad misliš o programu i kakvu mu ti neku budućnost predskazuješ, eto, to bi volao da mi kaže. Dobro, to će mi biti za onu završnu emisiju. Odlično. Zoran Modli uvek imao nekog svog anđela koji mu je savjetovao da pokuša da radi ono što voli i naravno ono što ume. Studio B predstavlja jedan drag period mog života, tačno 4,5 godine provedene u njemu predstavljaju jednu značajnu životnu, jednu značajnu medijsku školu. No, sve ima nekakav svoj početak, kulminaciju i razrešenje. Razrešenje nekakvih mojih želja bilo je da u letu 1975. godine ponudim jedan svoj sporazumni otkaz i da odem iz studija B. Zašto? Zato što me ograničeno radno vreme koje te obavezivalo da na početku radnog dana u toliko sati budeš u firmi, a na kraju radnog dana u toliko sati možeš, ako hoćeš, da odeš iz firme, prilično osputavalo na jednom drugom planu na kom sam paralelno počeo da se krećem. To je bilo letenje. Počeo sam da se obučavam za sportskog pilota i utvrdio sam da mi je jako potrebno da mogu na livadi da budem onda kad ja hoću i ako treba od ujutru do uveče. To mi stalni radni odnos u studiju B nije mogao omogućiti i mislim da je zato bilo fair napustiti ovu kuću i otići na livadu. Tako se to i desilo i moj dalji put bio je uglavnom trasiran u pravcu letenja. Sa radijom sam imao jedan latentan, ovako, poluplatonski odnos. Taj radio posle nije više bio studio B, nego od 1979. godine je bio Beograd 202, gde sam dobio mogućnost da osmislim emisiju koju sam nazvao Ventilatori, koja
da je ne bi sad prepričavao, je bila u osnovnom rock profila, sve ostalo je kroz nju prolazilo. Ali i to si ostavio sada, je li tako? I to sam ostavio još pre 2 godine. Jer u tom razvojnom vazduhoplovnom putu Bore Schneidera, ja sam sa dozvole sportskog pilota išao dalje na dozvolu profesionalnog pilota, na dozvolu nastavnika letenja, instrumentalnog pilota i tako dalje. I umeđu vremenu sam radio kao profesionalac u vazduhoplovstvu, a kao amater na radiju. Što se vazduhoplovstva tiče, bio sam nastavnik letenja i upravnik na Beloruskom sportskom aerodromu Lisići Jarak. Odatle sam otišao u višu pilotsku školu za instruktora letenja, pa se zatim ta viša pilotska škola integrisala sa jugoslovenskim aerotransportom, sa JAT-om, i onda sam otišao u JAT-u pilotsku školu u Vršac, tvoj Vršac, kao instruktor letenja. Da. Iz Vršca sam prošle godine, odnosno sada već pretprošle godine, došao nazad u Beograd na veliki avion. Danas letim kao, u ovom trenutku, kao kopilot na avionu Boeing 727 i obilazimo Evropu uzduž i popreko, deo Azije i deo Afrike. I mislim da je to jedna od najlepših stvari u životu jednog nekadašnjeg voditelja DJ-a Studio B. Da li između dva leta stigneš da slušaš i Studio B, i šta danas ti misliš o Studio B i šta mu želiš za rođendan i dalje? Između dva leta mu želim sve ono što sam želio nekad između dve svoje emisije dok sam bio na Studio B. Želeo bih da taj Studio B potraje večno. Želeo bih da možda u nekim trenucima malo manje živi od stare slave, a da stvori neke stvari koje bi mu omogućile nekakvu novu slavu. Šta hoću da kažem? Mislim da uz nekoliko za mene pomalo ovako nešto malo bleđi pokuša da se unesu neke inovacije, ali to je najčešće u obliku samo novih emisija ili novih imena emisija, ne postoji neka jača srž koja bi mogla da digne nekakvu prašinu i uzbuni i uzbudi slušalce Studija B. I dan danas postoji fontana želja, i to je jedna od jačih stvari Studija B. Postoji emisija Doručka do ručka, koja naravno kao i sve druge emisije oscile ovako ili onako, postoji Diskomer Studija B, ali ne postoji, postoji Beogradska razlinica naravno i tematske emisije Đoke Veštice, ali ne postoji neka bomba koja bi iz početka sve to preokrenula na glavce i napravila od starog Studija B novu radiostanicu. I to je neka moja zamerka. Imam utisak da su da su neki ljudi umorni, da su možda siti sebe, a za to je potrebna mnogo jača injekcija od neke moje dobre želje.